Zdravo ljudi, dobrodošli na novi klip na kanal Petar HD. Danas ću vam pokazati kako da aktivirate vaš Windows 7, bilo koju verziju. Link za download ću ostaviti u deskripciji. I evo, Windows 7 aktivator. I evo ga, to je taj program. Profil i ovo ostalo ništa ne dirajte. Windows će sam da podesi i pritisnete install. I sačekate. Evo ga, instalacija se završila. I sad pogledate da li je vaš Windows aktiviran. Evo ga, Windows je aktiviran. To je bilo to u ovom klipu. Ako vam je pomogao, ostavite like i sub. Vidimo se.